Kanal Kruna VD vam prikazuje. Kako miševe zauvek izbaciti iz kuće. U jeseni kroz zimu male štetočine miševi pokušavaju ući u vaš topli dom. Zato je pravo vreme da naučite kako da ih se rešite zauvek. To je neophodno učiniti zato što sa miševima u paketu u vaš dom dolazi i niz bakterija i bolesti. Njihov izmet može pogoršati alergije i astmu i zato ih ne želite imati u blizini. Evo nekoliko saveta kako da ih se zauvek rešite. Prvo što trebate učiniti je da pronađete mesto gde oni ulaze. Pre nego što postavite zamke, upustite se u ulogu detektiva i probajte pronaći gde im je mesto ulaska, jer nema smisla da zamke postavljate po celoj kući. Jednom kada pronađete to mesto, postavite zamke oko njega. Postavite zamke koje ste kupili u prodavnici. Nemojte izmišljati nove stvari, jer zamke kupljene u prodavnici deluju. Jedino što treba je malo maslaca od kikirikija da stavite na zamku. Koristite silikonsku penu i čeličnu vunu kako biste zapečatili kuću. Jednom kad ih se rešite unutar kuće, vreme je da popunite sve rupe i rupice kroz koje bi miševi mogli ući, a mogu ući kroz zaista male otvore. Dobra je vest da ne mogu pregristi silikonsku penu i čeličnu vunu. Posebnu pažnju obratite na mesta sa cevima. Proverite svoju garažu. Ako se miševi odluče na garažu, verovatno će biti ispod haube automobila gde je toplo, a to je opasno s obzirom na to da vole gristi žice. Mogli bi učiniti pravu štetu vašem automobilu. Orežite grmlje oko svoje kuće. To bi trebalo da učinite da se miševi ne bi nastanili u neorezanom grmlju i tako došli do unutrašnjosti vašeg doma. Jednom kada ste ih se rešili u kući, treba da se potrudite da ih nema ni u dvorištu. Takođe, drva za ogrev nemojte stavljati preblizu kuće. Pazite kako bacate smeće. Dobro zavežite vreće za smeće, a posebnu pažnju obratite na to kako bacate jela od testa i hranu za životinje, jer ih to posebno privlači. Jedan od načina odbrane vašeg doma od miševa je da zasadite nanu i saksije rasporedite po celoj kući ili stanu. Miševi su alergični na nanu, zato je nana prirodno, efikasno, netoksično sredstvo prijatnog mirisa u borbi protiv miševa. Još jedno efikasno sredstvo protiv uništavanja glodara u domu je ekstrem rasterivač glodara koji koristi elektromagnetnu tehnologiju i neprimetno stvara iritirajuću sredinu za njih. Taj aparat možete nabaviti po veoma povoljnim cenama preko interneta. Ako vam ni jedna od ovih navedenih metoda nije pomogla, onda pozovite profesionalce da izvrše deratizaciju vašeg doma. Ako vam je ovaj video zadržao pažnju i bio od koristi, lajkujte ga i zapratite moj kanal. Hvala vam na poverenju.